Odlukom građana Užica na Megdanu je izgrađeno dečije igralište, a danas su ga oni najmlađi sugrađani zvanično otvorili. Tim povodom gradonačelnica Užica Jelena Raković-Radivojević poručila je svima koji koriste igralište da uživaju u ovom prostoru, igraju se, ali ga istovremeno i čuvaju. Njihove mame i tate su učestvovali u izgradnji ovog igrališta i napravili su zajedno za sve njih jedan poseban kutak za igru. Što se tiče ovog prostora i obezbeđivanja novca, vi znate da je grad Užice dobio nagradu od Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i da su upravo ta sredstva u vrednosti oko 2,3 miliona dinara iskorišćena za izgradnju ovog igrališta, naravno uz učešće grada, tako da je vrednost ovog projekta bila oko 5 miliona dinara. Naši sugrađani su u prethodnom periodu se izjasnili za sve projekte koji su u programu Udružimo se i upravo su sa svojim glasovima i svojim izjašnjavanjem online negde oko 3700 naših sugrađana se izjasnilo da podržavaju ovaj projekat izgradnje dečijeg igrališta ovde na Megdanu. Užičani su svojim glasovima pored igrališta na Megdanu podržali i projekat delimične rekonstrukcije malog parka gde se radovi polako privode kraju. Želim da iskoristim priliku i da se zahvalim svim našim sugrađanima koji su uzeli učešće u projektu Družimo se prošle godine, za koji projekat smo inače i dobili ovu nagradu, ali isto tako da istaknem i da najavim da smo doneli sve potrebne odluke i ulazimo u realizaciju novih 18 projekata kroz koncert Družički program lokalnog partnerstva i Družimo se. Nisu to u finansijskom i građanskom smislu veliki projekti, ali ono što je važno jeste da su oni pre svega želja naših sugrađana da u svom neposrednom okruženju realizuju projekte koji su njima značajni i koji se finansiraju sredstava upravo poreza na imovinu koji naši sugrađani plaćaju. Petković napominje da je do kraja godine planirano 13 miliona dinara za novih 18 projekata, od čega je 10 miliona planirano iz budžeta grada, a preostala 3 miliona su opredeljena iz programa Reforma poreza na imovinu koji finansira švajcarska vlada.